Ćao svima, ja sam Srđan i danas ćemo koristiti neke, recimo stvari koje možemo da nađemo u svakoj kući, poput ovih slamčica ili cepčica, kako ih ko naziva. Sada ćemo da uradimo, znači napravit ćemo ovako jedan plus, nije krst, plus je. Umotat ćemo ovu žutu preko, i onda ćemo ovu crvenu oko nje da umotamo ovako. Tako da su one sada dosta umotane ovde. Ali ako dovoljno zagrejemo, one će da se razdvoje. Cool, jel da? Ok, samo što još ovo, da. Koji još stvarno možemo da nađemo u kući? To su slušalice tačnije. Ako ponovo uzmemo tu slamčicu, skručimo slušalice ovako. I stavimo je ovako. Uzmemo makaze i presečemo ovako, ovdje. Znači, slušalice su presečene, to jest iz dva dela, jel da? Ali ako uzmemo ovako, cool, zar da? Nadam se da se svidjelo ovo što sam vam sada pokazao. Ako jeste, dole je dugme, lajkujte ovaj video, podelite ga sa vašim drugarima da i oni mogu da vide i da uživaju, nadam se. Ako niste subscribe-ovani, subscribe-ujte se dole jer mi svaka podrška mnogo znači i svaki komentar mi mnogo znači, tako da hvala vam na prethodnom videu od prošle nedelje. On je negde dole ili možda čak negde ovde ko ga nije gledao, tako da šta čekate, subscribe i vidimo se sledeće nedelje. Ćao!